Evo, Bože zdravlja, igraćemo sada u maju, igraćemo u junu. Prosto je očigledno gust repertoar kod njih, tako da žao mi je zbog toga, zato što igramo samo jednom ili dva puta mesečno, što je potpuno nemoguće zadovoljiti tu potrebu beogradske publike koja to želi da vidi i čujem da ima jako puno ljudi koji čekaju za kartu. Međutim, nekako se dešava da mi to ne možemo da odigramo više od dva puta mesečno, što mi je jako žao. Chicago je predstava koja na svu sreću se igra 4, pa skoro do 5 puta mesečno, što je divno i uvek nam je puna sala, samo što nam ne vise ljudi s balkona. I Dragi tata se trenutno skinuo sa repertoara Jugoslovenskog dramskog zato što nam je draga koleginica u drugom stanju, pa ćemo sačekati da se ta beba, hvala Bogu, rodi, pa ćemo da vidimo. Dobro. Da li ćemo dragog tatu da vratimo. To je Dobro. Odličan tekst Milene Bogavac. I igramo u pozorištu Slavija, meni jako dragu predstavu, a to je Vittorio jes bio mali ili bio dobar čovek. Tekst koji je napisao Željko Mijanović, a režirao moj dragi Slavenko Saletović. I to je jedna preslatka komedija koju ja igram sa Gajom, Vladanom Gajevićem, mojim drugom i kolegom i prijateljem, i samo smo nas dvoje. I to je predstava koja traje sat i 20 minuta, jedna laka, slatka komedija. Eto to. Da, i to bih voljela isto da poznajem publiku, to je odlična jedna slatka predstava, onako relaksirajuća. Dakle, to je pozorište Slavija, je li tako? Tako je, pozorište Slavija. Yes. Kako još jednom naziv predstave? Vittorio jes bio mali, ali je bio dobar čovjek. Dobro. Evo, čuli ste. Ono što me zanima također, gledali smo vas u jednoj sjajnoj ulozi, to je davno bilo, Boj na Kosovu. Davno. Vas, kaže zašto me ostavi. Tako je. Imali ste tu, ja mislim, Belo delo bilo, tako tu ste je, igrali. Tako je. Jednom ste rekli da vas nekako film zaobilazi i rekli ste da ste strpljiv čovek i tačno, da je sve stvar trenutka. Tačno. Ja zaista mislim to i sada. Prosto treba biti strpljiv. Ja sam shvatila da, da sam imala puno sreće i hvala milom Bogu da se uopšte vratim svom poslu na način na koji sam se vratila. I te tako mislim da će sačekati neka lepa uloga. Uh-huh. Film je umetnost koju jako poštujem i volim. Prosto nisam imala sreće da puno radim na filmu, ali čini mi se da sve ima svoje zašto u životu. Možda je bilo potrebno da dođem u ove 40. Da imam ovu vrstu iskustva, da na svet gledam, pa i na moj posao, ovim očima sada i ovom dušom, i da možda baš sada bi trebalo da odigram neku ulogu. Čeka ona mene negdje. Mm-hmm. I za nekog Google me čeka, sigurno. Želim vam puno sreće sa filmom, nekim. Hvala, to bi divno bilo. Bilo bi divno. Ono što mi je možda najdragocenije u životu, a možda više čak i od glume, a to je vaš sin, Sergej. I negdje sam pročitao da ste rekli da ne možete zamisliti dan bez njegovog zagrljaja. I zaista vam je on velika inspiracija. On je definitivno, ja pretpostavljam, kao i svim drugim roditeljima, jel, dete je nešto što ti sklopi ličnost do kraja. Mi svi mislimo da smo formirani, a zapravo kada nam ti mali ljudi uđu u život, onda shvatimo gde smo, ko smo, šta smo, koji su nam životni parametri. Tada postajemo potpuni, čini mi se. Tako da jeste, i nek su svi naši anđeli zdravi i pravi. Sergej je definitivno moj jedini pravi motiv u životu. Jedini pravi. Ima puno drugih motiva. Ja jako volim svoj posao. Ja jako sam vezana za svoje prijatelje. I prosto ne mogu da zamislim takođe dan da se ne čujem sa meni bliskim ljudima. Vezana sam na taj način. Ali je Sergej nešto što je osmislilo moj život. Potpuno. Mm-hmm. Jeste, da, on je moj mamin anđela. Dobro, reci mi, pokazuje neke većinke umetničke afinitete, šta ga zanima? Pravo da vam kažem, Dejane, on beži od glume, voli pozorište, voli da gleda predstave. To na sreću ili na nesreću? Pa ja mislim za sada. Ma mislim ono što kažu, neke on živi zdravi, čime da, god dobro. U životu da se bude bavio, držat ću mu fige i podržat ću ga. Ali moram reći gledalcima pre nego što krenete o tome da pričate, da je Sergej trenutno u režiji.
da zgleda i da je u režiji. Tako da, da znate. Sada, verovatno njemu onako interesantno da sluša što mama priča o njemu, tako da, eto, čisto da znate. Da, on je u režiji. Ćao, majstore. Ja pretpostavljam da će sigurno nekog pelcara ostati i deka mu je neko ko se bavi pesmom i muzikom ceo život i stric mu je glumac takođe, mama mu je glumica, ali ruku na srce, on je sklon teatru u smislu kao poklonik pozorišta, on voli da gleda predstave, voli da gleda dobre filmove, ali ja mislim da je kod njega postoji nešto što je vrlo jako, to je ovaj ljubav prema muzici. Jako sam srećna što moje dete sa 8 godina prepoznaje, uslovno rečeno, jel, a i nije uslovno rečeno, dobru i lošu muziku. Meni je jako drago što on tu već sa 8 godina pravi razliku. Prosto šta je to što bi on voleo da sluša od muzike i šta je to što ga uopšte ne zanima. I to se negde poklapa sa mojim nekim ukusom, što mi je drago. Prosto mi je drago što, pogotovo u današnje vreme, je poplava između ostalog i neke loše muzike. Tako da to mi je drago. Ali on je odličan matematičar. On je logičar, mislim, kako kažem, tako da mene ne bi čudilo da on ode, recimo, ono, ko baka, mislim, mama dobar matematičar. Na elektrotehniku. Jel mama dobar matematičar? Mama nije nikakav matematičar, je zato baka. Aha. Baka je završila sa 9 nešto elektrotehniku, tako da jedan od težih fakulteta. I to je bakino unuče, očigledno, ona je presrećna što njen unuk fenomenalno se snalazi sa matematikom. Tako da, zašto da ne? Što da može da završi elektrotehniku jednog dana? Ili će ova soba učiniti između ostalog, mislim, ovo.